Evo nas ponovo u studiju i posle ove ozbiljne priče, malo se ogladnije, a moja gošća bi verovatno rekla, pogledala bi prvo na sat, rekla bi koliko je sati, 11:07, opa, ne bi bilo sad dobro baš da se nešto prezaloga između obroka, je li tako obešao nešto? Pa jeste, mislim da duša ovaj, redko kad gledam na sat, ali 11 sati je definitivno kasno. To ono kad izađemo vikendom, pa u to vreme se možda doručkuje, ali gricka dakle, ne. Dakle, vreme za doručak je već prošlo, trebalo je već, jeli, da doručkujemo. Ali ajde, mi smo krenuli ovako ovu priču kao da smo seli uz kaficu, a i jesmo uz kaficu. Da mi krenemo iz početka. Ana Ćubela, inače moja koleginica, bila mi nekad glavna urednica u dnevnom listu Alo i počela je da eksperimentiše nešto tako sa ishranom. Došlo je do jedne interesantne priče, Hrono kuhinja, jeli? Jeste. Prvo si to isprobala na sebi, a ostalo je sve priče, jeli? Jeste, ostalo je što kaže legenda ili istorija. Pa nije tako, nekada dobre stvari krenu potpuno nenadano i slučajno. Verovatno znaš da sam u nekom trenutku nabacila višak kilograma i onda sam pokušavala da nađem neko rešenje koje će mi biti dugotrajno, da prosto ne moram stalno da mislim, razmišljam, da trčam u teretanu i tako dalje. I prosto... Tražeći po internetu neka rešenja, naišla sam na Hrono ishranu. Zapravo to mi je preporučila drugarica koja je to smršala neki jako veliki broj kilograma. I onda sam malo po malo krenula da ispitujem, tražim štampu, onako pravi istraživačko novinarstvo, dok nisam sve skupila kockice i kao da probamo. Mislim, jede se sve što ja volim, redovni su obroci, masnija hrana, znači sve imalo. I kao ajde da se malo igramo sa tim. Super sam kilažu dovela. Onda sam počela da se družim online sa ljudima koji se takođe tako hrane. Onda tu razmenjujem ideje, recepte, dajem jednim drugima podršku. I kada sam shvatila da jako puno ljudi prati ono što radim, onda sam napravila i blog i... Počela si da pišeš blog, dakle da deliš svoje iskustvo sa drugima i vremenom si krenula i sama neke recepte tu da isprobavaš, da izmišljaš i da svoje iskustvo širiš dalje. Pa jeste, to je najbitnije. Skoro sam pisala neki tekst o tome kako ljudi bez obzira da li će se odlučiti za Hrono ili neku drugu ishranu, treba prvo da uredi domaći zadatak da saznaju sve o tom nečemu, a onda da potraže iskustvo ljudi, znači da potraže dobra, posebno ona loša, zato što uvek se negde istina krije između ta dva. E tako su nekako i ljudi došli do mene. Ja sam potpuno otvoreno i jednostavno, pre svega zahvaljujući svom novinarskom pozivu, pisala o tome. Nisam samo stavljala svoje iskustvo, nego ljudi koje ja znam kako su oni to prošli, kako su smršali. Pa smo čak pisali o problemima na koje su ljudi nailazili, pošto nikad nije sve apsolutno savršeno. I to su ljudi nekako prepoznali kao pravu stvar. Znači, nema laži, nema prevare, nema preterivanja, nema preteranog hvaljenja, nego ajde da vidimo. Znači, kod ovih ljudi radi, da probam ja. E sada, u principu ljudima obično te stvari budu jako komplikovane. Ja sam nekako našla način da im to pojednostavim. Ne samo objašnjavanjima kako to funkcioniše, nego da im dam gotovo rešenje. Znači, počnete s ovim receptima, a onda ćete polako ulaziti malo po malo, da kažem, u ceo fazon, da ljudi sklopi sliku u glavi, da mogu i sami da nastave. Tako da mislim da je to zapravo bila prekretnica kad je u pitanju blog i opšte cijela ta fama oko Hrono ishrane i svega ostalog. Da, dobro, i ti si kasnije napisala knjigu, je li? Pa ja sam zapravo izdala 5 knjiga do sada. Prva je izašla pre, sad čini mi se, 2 godine. Zove se Hrono kuhinja kao i blog. I to taj kuvar je, da kažem, prošao, mislim, fantastično. Mislim da je 14. izdanje izašlo, možda će 15. se pojaviti u sljedećih nekoliko mjeseci. Ja sam jednostavno u taj kuvar nisam unela samo recepte, nego sam unela neko svoje iskustvo. Kako sam krenula, šta sam prvo probala, šta sam čitala o ishrani i onda kako sam to primijenila u svoju neku, da kažem, svakodnevnu rutinu, da me ne opterećuje. Jer to svi kažu kao moram da gledam se na sat. Ne, ne mora da se gleda na sat. To su u početku vodi računa o nekim stvarima. A to posle postane kao rutina, jel? Postane apsolutno rutina, čak i to spremanje hrane. Znači, ja sam u tom trenutku kada sam počela sa Hrono ishranom, radila ono jutarnju smenu na online. Znači, ja sam ustala u 5 ujutru. Već u 7 sam morala da budem na poslu. Meni apsolutno nije bio problem da je uveče zbrčkam nešto za 15 minuta, neke palačinke, neki ručak, spakujem u torbu ujutru iz frižidera, idem na posao i, bože moj, svi onako kao novinar uvijek jedemo za tastaturom, tako da meni to nije bilo baš nenormalno. Apsolutno nema opterećenja. Mislim, ja mogu da shvatim da ljudi u početku imaju puno, da kažemo, minusa prema svemu i da su im neke stvari odbojne. Pa ja neću tako, neću da budem rob, neću ovo, neću ono. Ali dok čovjek ne proba i nešto ne pokuša da prilagodi sebi, ne zna ni da li će da funkcioniš. Dobro. Šta je tvoje iskustvo? Kome prija, recimo, Hrono ishrana i da li ima nekih kategorija kojima ona uopšte ne prija? Ljudi kojima ne prija.
prosto može da ne prije, naravno, mislim, dešava se, evo, baš mu skoro imali... Ili da ne daje rezultate. E, pa da ne daje rezultate, to zaista nisam nikoga upoznala. Upoznala sam ljude kod kojih su bili slabi rezultati, zato što oni imaju neki svoj, da kažemo, zdravstveni problem, dalje hormonalne prirode, ja se izvinjam, ili neke druge, ovaj, da prosto tu usporavam mršavljenje. Ali nisam upoznala ni jednu osobu da baš nije imala rezultate. E, sada, naravno, moramo da razgraničimo to da zdravi ljudi mogu sve da jedu i da neko kao ti i ja sad možemo da primenimo ovu ishranu u potpunosti da nemamo nikakav problem. Ljudi koji imaju neko bilo kakav problem, moraju da se konsultuju sa lekarom. Naravno, nisu svi zdravstveni problemi vezani iz ishranu, ali ima mnogo onih koji jesu. Naprimjer, neki dijabetičar koji mora da ima češće obroke, ne može da se hrani kao ja ili kao neko koji je u restrikciji, koji ima samo 3 obroka dnevno. Znači, on mora da ima od 4 do 5. Znači, to su sad stvari gde neko treba da sedi da kaže, ok, ja sam čuo da ovo super ishrana, da ode kod svog lekara, sad svi već lekari znaju sve o hrani, nije nepoznanici, da kaže, ok, kako ja ovo da primenim, hoću da imam rezultat, ali ne mogu sam jer imam problem. I dakle, u konsultaciji sa lekarom može da se prilagodi taj program ishrane. Apsolutno, zato što ovaj sistem je zaista fantastično postavljen, ali taj sistem je zapravo ono nešto najprirodnije onome što smo mi jeli kad smo bili mali. Ajde da vidimo sad stvarno šta je to. Kako izgleda, recimo, za nekog početnika koji bi ulazio u priču da krene da se hrani na taj način, kako bi izgledao njegov doručak, kako ručak, večera, ima li tu nekih užina i tako? Evo sad, znači, daću na svom primjeru kako sam ja to počela. Kao zdrava, prava osoba koja u tom trenutku nije imala nikakve problema osim nekoliko kilograma više. Ustala bih ujutru i spremila bi sebi jaja sa domaćim hlebom koji sam ispekla, na primjer, 2 dana pre toga. Jer svi ti naši hlebovi koje mi pečemo zapravo mogu jako dugo da stoje. Znači, to nije nešto da svaki dan mora da se kuva. Znači, pojela bih taj domaći, da kažemo, integrirani hleb sa jajima, eventualno nešto malo povrća, posle toga bi popila kafu da se onako fino razbudim. To mogu ja. To mi se recimo sviđa. Možeš i kajmak, možeš i čvarke, može slaninica neka. Taj doručak mi se sviđa. Pa zato kažem, jako je primamljiva ishrana, a daje efekte. Prosto po tim nekim pravilama koje su postavljene još pre 30 godina pisao ih je lekar, znači nisu ih pisali šarlatani, nisam ih pisala ja kao novinar, znači to su ozbiljni ljudi u nekom trenutku uzeli i napravili sistem ishrane. Ujutru se prosto jede masnija hrana. Ne samo što će to masnija hrana da nam da gorivo za ceo dan, nego prosto postoje istraživanja koje pokazuju da ljudi kada unose u prvom satu postojanju životinjske masnoće zapravo regulišu svoj holesterol, jer onda organizam nema problem i jetra ne pravi ga previše. Nakon tog doručka, kažem i te kafe koje smo popili, optimum je nekih 5 sati da prođe doručka. Ali to ne mora da bude ono, ja 5 sati, daj da mi zvoni telefon. Znači, od 4 do 6 sati je tu, negdje idealno 5. Ruča se, znači, neki fin... Meni to mnogo. Šta, mnogo? Mnogo. Često ili... Ne, ja da čekam 4 do 6 sati da bih jeo drugi obrok, to... E, pa vidiš sad, ako dobro doručkoš ujutro, ti nećeš odgladniti 5 sati. Znači, ako ti pojedeš kao ja, na primjer, 3 jaja sa tim hlebom, to malo paradajza, nečim i kafom, apsolutno nema šanse da ti budeš gladan posle 3 sata. Znači, neće ti se jesti, veruj mi. Ja sam prvi put, mislim, svi smo radili u medijima, mislim, radila sam 20 godina, znači, ako ti izgleda, ti ponekad ne doručkuješ, ne ručaš, dođeš kući i tek večeraš. I to bi bilo strašno. Onog trenutka kad sam ja počela redovno da doručkom i da ručam redovno i onda da večeram, ja 2 meseca nisam bila gladna. Ja sam 2 meseca bukvalno sedela i pitala sam se, a kad ću ja da ogladim? Jer ono, ako dođe mi vrijeme, glupo je da ne jedem, ajde nešto ću malo. Ja jedva čekam da mi se završi emisija da idem da jedem, čoveče. Dobro, zato što, šta si jeo jutros? Pa jeo sam, doručkovao sam, imao sam dobar obrok, šta znam. Jeo sam ono neke mini pice, jogurt i tako, ali sam pojeo dosta toga. E pa dobro, još recimo da jogurt ne može da te zasiti. Te mini pice su uglavnom od tog belog testa i obično ima tu i dodatog šećera, koja je tu kupovna stvar. I onda ti posle toga jako brzo padne šećer i onda u principu ugladiš. Ako jedeš ovako, što bi rekli, pravo masnu hranu, da si pojeo, na primjer, pečenu slaninu, jutros ne bi ti se desilo. Da, jedem i to. Često jedem, recimo, i slaninu sa jajima. I ugladiš posle 3 sata. Pa tako. Pa dobro, tvoj metabolizam je onda na značajnom nivou. Ja ujutru, ali ujutru moram da doručkujem. Čim otvorim oči, ja sam toliko gladan. A ko ne bi bio gladan posle 8 sati sna? Pazi, 8 sati ne jedeš ništa. Pa dobro, sve zavisi. Ima ljudi koji ne mogu se naviknuti doručak u fazonu. Ja sam, eto, ja volim da, ne znam, tek jedem oko 12 popodne, ja to tako ne mogu, teži mi stomak. Ma ja volim čim ustanem. A to je zapravo najnormalnije i najzdravije, zato ti imaš dobru liniju ceo život. Ja tebi nikad nisam videla da si... Kada sam išao, pa ne, imao sam i ja viška, ono, znaš, a sad malo, sad se bavim i sportom, sad sve. Da, da. I dobro, dakle, kažeš jedno 4-5 sati do ručka. Do ručka, otprilike. E, sada, ručak je problematičan mnogima i meni iskreno rečeno, zato što se jede pretirano, da kažemo, proteine i mesa. Mislim, to nije strašno, ali
Ljudi koji su na početku, otprilike jedu to svaki dan, ja ne, juče sam pojela rižotu sa pečurkama, tako mi je došlo. Ali treba da bude neki prevashodno, znači kvalitetan protein, da li će to biti meso, da li će to biti neka masnija riba uz povrće. Opet, u zavisnosti da li neko mršavi, održava kilažu ili trenira, to može da bude neskrobno ili neko skrobno. Ali pod povrćem ne podrazumevamo pomfrit, je li? Ne, ne podrazumevamo nikakav pomfrit. Zapravo ljudi koji ne mršavaju, koji održavaju kilažu mogu da pojedu sve u životu. Znači može se pojedi krompir, ali zaista bi bilo besmisleno da zovemo nešto zdravom ishranom ako dolazi iz fritezije, ako zapravo puno ulja, je li? Ulja koje je 17 puta već ispečeno, kancerogeno verovatno, i to je taj pomfrit, obično ničak ni pravi pomfrit, to su one smrznute varijante gde pitanje koliko je pomfrit. Ma naravno. Mislim, ako čovjek hoće da se najede krompire i ono, kao što ja zaista obožavam krompir. Ja lepo to uzmem, znači ono, na pola, što bi rekli, s korovicom u rerma, pa posle toga malo kajmaka, malo putera, nečega već i onda sebi dam oduška. Ali to je, da kažem, opet nekako zdravije pripremljeno. Kod hronove, iskreno, ono što je meni najznačajnije bilo kad sam slučala za to i dan danas, što zapravo tera ljude da se malo vrate u kuhinju. To jeste kao umarajuće, nisi imamo obaveze, nemamo vremena, ali to je jedini način da mi koliko toliko zdravije jedemo. Znači da se sklonimo od one preterane industrijske hrane, od preterano gotove hrane, hrane iz supermarketa koja je puna šećera. Znači da, kupujem ja u supermarketu, odem kupim meso, pa odem kupim, ne znam, majvar bez šećera, pa odem pa kupim smrznuto povrće jer ga zimi nema u izobilju, ali da se što više sklonimo od toga što je veštačko. Znači, ljudi koji su prešli na hrono, kao pa maslinovo ulje je skupo. Pa jeste, ali zdravlje je još skuplje. Naravno. Prestali su da koriste jednostavno različite margarine, različite zamene za prave sireve, za prave putere. I već time, kada se izbaci ogromna količina šećera, ljudi prosto moraju da imaju dobar rezultat. Dobro, dakle, rekli smo, za ručak neki kvalitetan protein, meso, riba i neko povrće. To je opet isto, to je i za mene prihvatljivo. Ja sam onako mesožder, da kažem. Znači, možeš i svinjetinu, ukoliko ti ne smete iz nekog razloga, i junetinu, i jagnjetinu, i piletinu. Znači, apsolutno je sve dozvoljeno. Užina, ukoliko imaš, mnogi ljudi koji hoće brže da mršave, prosto nemaju. To je ta popularna restrikcija ovdje kod nas. Mada moram da priznam da kad je prvi put i pravljena hrana ishrana u Francuskoj, nije bilo istužene. Ona se preporuča samo popodne. Znači, ko hoće da jedeš slatko, jedeš popodne. Znači, između ručka i večera. Večera je to ono kada svima nama opada, što bi rekla, energija. Ovo je kad treba da se malo boostujemo, da se povratimo, da li posle pola dana je prošlo i više. I tada može nešto slatko? Može slatko, s tim što je apsolutno preporučljivo da uglavnom kad užina bude od voća, orašastih plodova, suvog voća. Sada, naravno, može tu da se doda nekad i neki zaslađivač kada čovjek održava kilažu, čovjek možda pojede nekad i pravi kolač. Mislim, ja nisam... Dobro, a recimo čokolada ili tako? Crna čokolada, da. Sve što većim procentom kakao je poželjna, ove mlečne baš i nisu, oni zaista imaju puno šećera, tako da to treba preskočiti. Sada, kažem, postoje pravila koje su stroga kad čovjek mršavi. Sad zamislite sebe, ako ima neko 40 kila i mora da ih skine, znači on mora da bude malo onako vojnički nastrojen u početku da bi se rešio tih svojih, da kažemo, loših navika. Ali kada čovjek već uđe u sistem, onda može sebi apsolutno da dozvoli da izađe potpuno iz tog sistema, kao što ja ponekad pojedem picu uvečer, eto, došlo mi tako, hoće mi se. Ali apsolutno to ne sme da se radi svaki dan, ne sme da se radi svaki drugi dan, jer onda... Dobro, dakle, možemo nekada da se častimo nekim izuzetkom, ako smo bili disciplinovani, recimo, nedelju dana, dve nedelje, ajde kao... U početku bi trebalo da preskočiti to, zato što obično ljudi menjaju svoje neke mnogo nezdrave navike. Dobro, sada si rekla, ponekad pojedeš picu uveče, ali ne treba to nešto preterivati, ne treba često to raditi, jeli? Šta je u stvari rekla si sama, dakle, verovatno testenine ne bi trebalo večerati? Ne, nikako. Znači, jedina stvar od koja apsolutno treba bežati uveče, to su slatkiši i paste, pice i bilo kakvo testo. Znači, može da se za ručak ponekad unese nešto što nije, da kažemo, salata i neskromno povrće, ali za večer apsolutno ono što laganije, što slabije. Opet nadam se da ovo gleda moja supruga, jer ja njoj govorim, a ona voli uveče tako, ako ima neka pita ili pizza za večeru. Pa kako da ti kažem, svima nama to prije, ali da je pametno, nije. Dobro, dakle, a šta je preporučljivo za večeru? Za večeru, znači, isključivo nešto lagano. Znači, ok, protein opet ide, ali preporučljivo je da to bude pre svega riba, da bude neki, da kažemo, lagani obrok, više da podseća na salatu, da se jede
Znači, koliko čovjek ima jako dobar doručak, da se onako podmaže od ranog jutra, onda dobro ruča, još imate i užinu, večera će biti jako mala. Znači, postoje ljudi koji preskaču tu večeru povremeno, ja retko jer ogladnim u srednoćeva da se trošim u toku dana pa mi treba, ali onda dođe čovjek na to da zaista uveče pojede ili malo parče mesa, malo parče ribe sa nekom zelenom salatom ili ne znam, ja recimo obožavam brokoli pa ga jedem svaki drugi dan, malo je ljudi koji to voli, ali to je to, znači isključivo lagana hrana bez pretjerano masti, bez pretjerano ugljenih hidrata, ništa zaslađeno, ništa sa nekim glupim prelivima. Znači, to je otprilike dnevno sa tom užinom neka četiri obroka. Četiri obroka, da. Ljudi, kažemo, koliko mršave, vole tu restrikciju u kojoj su izbačene potpuno skrobne namirnice osim za doručak i izbačena je bilo kakva užina i naravno samim tim se mnogo brže mršavi. Lopit, ja kažem, to je dijete, to nije nešto što treba da traje do veka, a ovaj sistem sa užinom je mnogo kvalitetniji, zdraviji i mnogo bolje čovjek ponekad sebi organizuje dan. Ja nekad ne stignem da užinam, nekad mi baš super legne. Evo, jutro sam doručkovala u 8, ja ću definitivno morati da užinam danas jer ne bi izdržala do večere, tako da... Da, a dobro, što se tiče unošenja ugljenih hidrata, dakle, ti si rekla da ujutru pojedeš i hleb, a za ručak, rekla si za večeru nikako, a šta je sa ručkom? Sa ručkom, pa recimo, originalna ishrana kaže, hrona ishrana kaže da za ručak baš treba jesti ugljene hidrate, ali u smislu, znači, ono, grašak, baranija, pasulj, sočivo i tako dalje, povremeno pirinač i krompir, da bi čovjeku dali dovoljno energije da izdrži do kraja. Bili bismo umorni, jeli, da ne unosimo to. I recimo, kod mene je obrnut slučaj. Ja kada često jedem skrobno za ručak, ja se osjećam mnogo umornije nego kad jedem neskrobno. Znači, ja prevolim da pojedem grilovano povrće, lakše mi padne na stomak, bolje se osjećam nego pirinač ili pasto ili krompir. Juče sam pojela to jer mi je došlo da postim taj dan. Eto, neću da imam nikakve životinske masnoće i proteine u ručku i to sam uradila. Ali generalno mi smeta. Tako da mislim da smo svi mi različiti. Znači, neko ko se dosta troši, neko ko je aktivan, neko ko vežba kao što si ti, apsolutno može sebi da priušti češće skrobno u ručku i da ne oseti neki problem. Samo to ne treba da bude preterano u tanjiru i ne treba da bude prečesto jer onda dolazimo u situaciju da opet sebi možemo neki način da narušimo zdravlje, jer pretjeran unos hroba je zapravo ono što je mnogi ljude dovelo u jako neprijatnu situaciju, da li sa dijabetesom, da li sa poremećenim masnoćama u krvi, jer je šećer to što pravi u organizmu problem. Ok, i sada kažeš da razmenjuješ iskustva sa dosta ljudi koji su imali problem prekomerne težine, i koji su primenjujući ovu ishranu, ovaj način ishrane, doveli jeli liniju u red. Sad, koji je neki, da kažem, ajde, rekord od tih tvojih prijatelja, koliko je neko mogao da skine kilograma ako se propisno i redovno držao ovog principa ishrane? Pa poznajem ženu, ne samo preko društvenih mreža, nego smo se lično upoznala pre godinu i više dana, možda sad već ima i dve godine, ona je skinula 65 kilograma, bila prošle godine. Znači, možda je od prošle godine do sad skinula još koji kilogram. A za koje vreme? Pa njoj trebalo je, mislim, preko godinu dana. Ali to je i velika kilaža, dakle, 65 kilograma. Neko ko ima 10-15 kilograma viška, on može da se reši svog potpunog viška za 3 meseca, da kažemo. Može i brže. Mislim, u principu, sad kažu ljudi, gledaju rezultati kao ja, neko je smršao 10 kilo za mesec dana, ja sam samo 5. A kažu da nije dobro baš tako nagle da se smrša. Zaista nije dobro, mislim, veliko opterećenje za organizam, ali s druge strane, kada neko ko ceo život muči oko sa kilogramom, i pre svega to su ljudi koji imaju emotivnih psihičkih problema, nisu se oni ugojali zato što vole samo da jedu, nego zato što ima tu obično podloga. Obično se razočaraju kada ne vide brze efekte ili brzo izađu iz sistema nekog režima zato što se mnogo malo jede. E sad kad probaju ovo, pa kaže ja sam za doručak onako i to, i slaninicu i čvarke se najedem, pa za ručak lepo jedem meso, pa ne znam uveče ribu i kao nisam gladan, super mršavim. I ako smrša više nego, da kažemo, normalno, to njemu da veter u leđe. Znači neko smrša 7, 8, 9, 10 kila ili više, za mesec dana on se osjeća kao supermen. To su uspori posla. Ne dešava se to iz meseca u mesec. Retki su ljudi i oni bi stvarno trebalo da porazmisle da sami uspore. Ali onda to nekome da jako veliki vetar u leđa da on nastavi. Znači, osjeća se kao pobednik. Tako da s te strane to i nije loše, ali zaista treba voditi račun. S druge strane, neko ko ima 5 kg više ne može da očekuje da će toliko smršati. To ljudi koji imaju te, da kažemo, rekordne kilaže, odnosno minuse u prvom mesecu, ljudi koji imaju 30, 40, 50, 70 kila viška, mislim, pa onda prosto kad izbace sve što je loše, automatski izbace i vodu iz organizma, odnosno višak vode, pa onda počnu i kilogram. Da se stanjuju. Od prilike. Dobro,
obično ljudi kada su na nekim raznim dijetama, na nekim raznim režimima ishrane, kažu daje rezultate, ali kilogrami krenu da se vraćaju onda. Da li se u hrono dijeti, u hrono ishrani u stvari, da li postoji ta priča? Da li se kilogrami vraćaju? Jeste, vratili su se kilogrami svima onima koji su prestali da se hrane tako. E sad, da to je nešto kažem, s obzirom imamo strogi režim, tu restrikciju, i postoji opušten režim. U naopuštenom režimu, joj sam si evo sad čuo, apsolutno svašta dozvoljeno. To što će neko ponekad izađe iz okvira, kao što ja pojedem tu famoznu picu povremena, ali duše zaista retko uveče, meni to neće vratiti kilogram. Znači ja mogu da osciliram kilogram, dva, tri, gore, dole, u zavisnosti da li sam bila aktivna, nisam, da li sam jela nešto više što ne treba. Ali neko ko potpuno izađe iz sistema, pa počne da jede svaki dan picu uveče, preko dana jede grickalice non stop, pa gomilo slatkiša, on će automatski da vrati kilogram. I onda kaže, ma kakva dijeta, evo meni se vratili kilogrami. Ali to prosto nema, mislim, rješenja. Znači čovjek mora da potpuno promeni zauvek svoje navike, ove da bi nešto rešio, a ne kao je sad sam držao dijetu, skinuo sam 30 i vraćam se svemu. Kako se vratiš svemu, tako će da se vrati kilogram. Ali pomenula si sad jednu dobru stvar, kažeš promeni navike. Koliko je inače teško promeniti navike? Ajde ti iz svog ličnog iskustva, kako si ti sebe disciplinovala da se hraniš na određeni način? Pa tako što sam smršala prvo, bez hrona, određenu kilažu. Onda sam sa hrona još smršala i prije svega sad da kažem to ispumpala nekako. Onda sam posle toga uzela, to se kod mene desilo relativno brzo, znači sam za mjesec dana praktično promijenila svoju fizionomiju. Onda sam uzela da pogledam slike kako sam bila nekad. Onda sam izvukla farmerke jedne koje sam nosila u to vrijeme, koje su mi ovako bile široke sa strane. Rekla sam neću više nikad, prosto ono starijim i neću da postanem baba u 40. godini i da budem, ne znam, tamo nekada debela tetka sa, ne znam, ovakvom onakvom frizurom, nego hoću da izgledam dobro, hoću da se osjećam dobro. I koliko god da imamo momente da poželim da radim nešto što ne treba, apsolutno sebe ne dozvoljavam da se to pretvori u svakodnevnicu. Znači, ok, ne treba da živimo kao robovi, ne treba da budemo kao da smo u zatvoru, pojedi ako ti se jede. To zadovolji svoju želju, sutra idemo sve od početka. Da. Ali jeste teško, prosto pogotovo ljudima koji, kažem, ne rade to i samo ljubavi prema hrani, znači koji otprilike pune sebe da bi napunili neke druge rupe. Njima je jako teško da se vrati. Znam lično mnogo dobre ljude, zabavne, pametne, sposobne, koji su skinuli 30 i vratili 40. A ima jedan super, recimo, recept ili predlog. Juče je psihoterapeut Dunja Vesić, inače praktikant geštalt terapije, dala savjet, kaže, te promjene u navikama nikada se ne dešavaju odjednom, nego malim koracima. I kad dajete sebi male korake, male zadatke i ispunite ih, onda ste vi zadovoljni i polako povećavate to. Dakle, krenite malim koracima, a mi da čujemo sada šta kažu naši gledaoci na sve ovo. Dobar dan, izvolite. Izvolite, u programu ste. Dobar dan, ja vas puno pozdravljam. Hvala vam za te emisije lepe što imate. Hvala i vama što nas gledate. I kad pričate o hrani, ja stanujem ovdje u Zemunu već 20 godina. Uh-huh. I samo da pitam, zašto je naša hrana tako loše? Zašto u mlinovima pakuju umjesto brašna, dodaju glinu, prah za krečenje i čak i plastiku i stiropor, svašta mešaju. A gde ste vi to videli, gospođa? Moja porodica 5 godina hleba ne uzima i da je bar dobro povrće svo. Dobro, hvala vam na javljanju. Jesi imala ti možda sličan neki... Dobro, ne, naravno, ali svi mi znamo da kod nas postoje veliki problem sa kvalitetom hrane. Mislim, to nije nikakav tajna i to je problem državne inspekcije koja bi morala da se pozabave. Naravno, i ono bre što piše na etiketi, to mora da bude unutra, ne može... Slažem se, problem je tome što ljudi čak ne čitaju ni što piše na etiketi, onda bi mnogo preodustali od nekih stvari, ali definitivno neko bi trebao da se pozabavi sa time i gde se pakuje, šta se pakuje, kako se drži i da li to može, što konkretno što se tiče brašna, da pokupimo silne, ne znam sad, da li bakterije ili bilo šta, ali nisam jedan od onih ljudi koji misle da ćemo umreti od svega, pa čak i od vazduha, daleko od toga, ali mislim da je krajnje vreme da neko... Da se povede računa o tome, šta se prodaje, šta stoji na rafovima uopšte. Da.
I dobro, pošto se krećeš u tom društvu, u kontaktu si sa ljudima, koliko sada, počeli smo možda o tome i kada smo se dogovarali za ovu emisiju, svi su nekako odjednom krenuli, da li je to taj neki prelaz, da li su to otprilike te neke godine, životno razdoblje. Ja poznajem sve više i više ljudi koji su se opredelili za neke zdravije stilove života. Pa jeste, ja sam umrla od smeha proletos kada sam vidjela sve svoje prijatelje s kojima sam nekad izlazila po noćnim klubovima. Niko od nas nije bio neki sportista u to vrijeme, kako pretrčavaju kroz cilj maratona. Znači, potpuno sam se šlogirala kao vođa. Mnogo ljudi trči, da. Da, svi su oni stariji od mene, ali nekom trenutku su shvatili da okej, dok sam bio mlad, bio sam mnogo lud, sad je vrijeme da se pozabavim sobom. Pa mislim da je to zato što nećemo između ostalog da prihvatimo da starimo. Ti si osedeo, evo ja sam malo. Tebi se ne vidi iz mene. Hvala. Ali zaista odbijam da postanem stara osoba. Hoću što duže da budem zdrava, normalna, da mogu da se krećem, da mogu da obučem čak i kratku suknju i uzane stvari, da odem na plažu, da se osjećam kao da opet imam 20 ili 30 godina. Mislim da je to to. Da je to zaista presudna stvar. Drugo, mislim da su konačno ljudi u našoj zemlji postali svesni toga da moramo da živimo. Ali i u medijima ima više sad tih tema nekih, kao lifestyle, taj kao... Nije to samo kod nas u medijima, prosto u cijelom svetu je trending u posljednjih godina, znači to lifestyle, ono, zdrav život, ne znam, fitness i sve ostalo, i uopšte cijela, da kažem, ova new age filozofija, da se osjećamo bolje, pa sad dalje je to sport ili je, ne znam, meditacija ili nešto, sve ide u tom pravcu. I to u svetu već posljednjih desetak godina su, da kažemo, top teme. E, konačno i kod nas nekako to došlo. Da li smo se mi sad uplašili ili smo konačno digli glavu iz nekih drugih problema, rekli smo, okej, para nemamo, siromašni smo, pa smo siromašni, ajde da se barem pozabavimo s ovom. A možda nam je ipak i standard porastao, u stvari jeste na ono neko vreme, u odnosu na ono neko vreme. Ne, u odnosu na ono neko vreme, ihahaj. Ali mislim da nije to stvar standarda i para, mislim da je upravo stvar možda interneta i ove otvorenijeg društva gde se sad priča o nekim stvarima. I sad više nije samo bitno otići kući i skuvati ručak ili nahraniti decu, sad već ljudi počinju nekako više da razmišljaju da treba da urade za sebe nešto. Tako da, dobro je što se to dešava. Pa da, ovo sad baš kad pričamo o tome kao vidi mediji pišu o tome, hvala Bogu da smo počeli o nečemu normalnijem, jel, neke normalnije trendove. Jeste, se bavimo i sobom, a ne samo, ne znam, platom i, mislim, slične stvari. Imamo još nekoga na telefonskoj vezi. Dobar dan. Poštovanje vama, voditelji i vaše gošće. Htjela bi da pitam da li ima veze, ja sam imala, izgubila sam sina u najlepšim godinama na stradove i posle toga, mada sam ja bila u nekom vrstu već tu nekih 50 godina i nešto, i od tada sam dobila problemi sa pritiskom srčani bolesnik i počela sam da vodim računa i ishrani, sve sam promenila, vodim računa, ali ništa, kilaža je stalno ista. Zanima me da i normalno pijem lekove. Da li su i lekovi uzrok tome? Koliko da vode, evo, celo leto sam jela samo paradajz, salate, krastavac i opet ista kilaža. Ne mrda ni gore ni dole. Pa me zanima šta je uzrok tome, da li možete da mi pomognete. I hvala vam mnogo i voditelju što vas je doveo. Hvala što ste se javili. Pa mislim, ja razumem ženu, pošto mnogi imaju taj problem, ali određenim godinama i s određenim bolestima dolaze neko usporavanje, prosto ona mora da sedne sa svojim lekarima i da vidi da li ti lekovi koje ona pije zaista je pravi problem, da li tu postoji neki prikriveni zdravstveni problem koji to može da usporava. Ili možda da se uvede neka fizička aktivnost, ali ponovo sve u saradnji, u dogovoru sa lekarom. Ništa bez lekara. Manje više svi ljudi, osim koji sad nemaju neke prekomerne kilaže ili probleme sa nogama i kostima, mogu ako ništa drugo da šetaju napolju. A i to opet nešto znači. Brzi hod, šetnja. Evo, ja čak i u teretani imam najbolje rezultate ne sa trčanjem, nego sa brzim hodom na traci. Znači, tad se više oblikujem, više mršavim. Da, inače kažu da se više mršavi u tom režimu brzog hodanja nego sam džoging. Jeste, tako da ne mora da se tu sad ide u teretanu, ne mora ništa, ali fizička aktivnost je jako bitna, ishrana je jako bitna i opet zdravstveno stanje mora da se vidi da li tu postoji neki problem. Da. Sad si pomenula i to da ideš u teretanu. Inače, hrono ishrana i vežbanje u teretani, koliko se to dvoje poklapa? Mislim, sve zavisi od
cilja koji čovek ima, jeli? Ali ne verujem da je to baš nešto za napumpavanje. Ja kad sam počela da se interesujem za hranu, iskreno uvažila je neko jako glupo pravilo, ako ste to je čuvenoj restrikciji, jel te, dijeti, zamršavljanje, ne smete da vežbate. I onda sam ja nekom trenutku rekla, dobro, ljudi ćete da nazovemo hranu ishranu, ishrana za debe, za lenje i debele ljude, mislim, ako ne smete da se vežba. Prosto, mora čovek da krene od nečega. Znači, ako vi imate, ako neko ima 40 kg viška, on ne može da niti trči, ne može da radi ozbiljne vežbe, ne sme da ozbiljno diže nikakvu težinu zato što može da uništi zglobove, kolena i tako dalje. Ali opet ovo, znači, ukoliko nema srčanih, ne znam kakvih ja problema, brzi hode na polju, odnosno bit će u početku spor, pa sve brže i brže doprineće. Ljudi koji su inače vežbali, naravno treba da nastave da vežbaju. E sada, tu i postoji problem zato što je u odnosu na neku standardnu, da kažemo, običajenu ishranu, manjak ugljenih hidrata. I sad neko ko je naviku da jede mnogo više ugljenih hidrata, on može da osjeti slabost, pošto je potpuno normalno. Prosto čovjek treba da da oduška svom organizmu da u tih, da kažemo, prvih mjesec dana smanji možda intenzitet vežbanja, da vidi kako ta ishrana reaguje na njega i onda da poveća ili da prilagođava. Kako telo reaguje jednostavno. Naravno. Ili već da prilagodi, da onda ne budu tu restrikcije koje mu ne odgovore i tako dalje. To je sad sve stvar organizma, navika, spremnosti, želje, mogućnosti. Neko ko zaista ima ozbiljne zdravstvene probleme treba da se obrati stručniku za to. Zato što zaista mislim da neko može sebe da povredi u teretani koji nikad nije bio i još ima veliku kilažu, eventualno ima zbog toga probleme sa leđima. Sad već mogu da se nađu zaista jako pristojni programi za male pare. Postoje teretane koje imaju vođene treningi za 2000-3000 dinara mesečno. Nisu to sad neke izdacije. Ne mora svako da prati individualnog trenera ukoliko nema para, ali može da ode da sa nekim popriče, da mu neko napravi program, da se onako malo pogura, da to sve ubrza. Da, a tu je internet. Koliko je tebi inače, rekla si da ti je, da si preko interneta došla do ovog načina ishrane, da si to počela da primenjuješ, a koliko ti je internet pomogao u širenju, jeli, svog iskustva? Pa internet mi najviše pomogao, mislim, prosto blog je online, tu dolaze. Ti si pre svega, dakle, počela na tom blogu, jeli, onako da širiš to svoje saznanje. Počeli smo prvo na Facebooku, onako svako to na svom profilu, onda sam ja napravila taj page, pa tek onda blog. Iskreno rečeno, hrana ishrana nikada u životu ne bi bila popularna, ni približno ovoliko, da nije bilo društvenih mreža. Zašto? Zato što se tu okupljaju ljudi koji su niste iskreni. I onda oni kažu, ha, evo ja danas počinjem, pomozite mi. Onda se uključuje ljudi koji su već u tome, pa pomogu. Pa onda neko okači sliku, evo ja posle mesec dana. Tu se vidi velika razlika. Pa onda drugi okloči, onda su ljudi bili u fazonu, pa ovo radi, znači ovo nije laž prevara. Ok, uvijek ima oni koji postavljaju lažne slike. Ovi koji nisu njihovi i tako dalje, malo lažu koliko su smršile, bože moj, ludaka će uvijek biti na sve strane. Ali kada su ljudi shvatili da to funkcioniše i da mogu to i da provere, mi smo nekom trenutku počeli pravimo druženja, ajmo hrono kupljenje to i tu, skupi se nas 15-oro, 20-oro ili 50-oro, pa se vide ti ljudi koji su bili nekada ovoliki ili neki ili sa druženja na druženje, vi pratite njihov put. Mislim da je to apsolutno presudno. Evo sad u ovoj grupi u kojoj se ja nalazim postoji 86.000 ljudi koji, da, imaju 86.000 članova gde mi jednim drugima dajemo recepte, savete, bodrenje. Ima ljudi koji su smršali, samo spominjem, ja za dušu, ona je često postavlja slike, žena koja je također nekih 62-3 kg izgubila, ona pritom sad i užasno vežba, žena je potpuno zategnuta. A za koliko, za koje vreme je izgubila? Isto je trebalo tako nekih godina i nešto dana. Znači, ona je prvih, ja mislim, 20-25 kg smršala u toj famoznoj restrikciji za 3 meseca, a ostalih 40 i nešto van restrikcije, ali u nekom trenutku je počela žena i da vežba pre nekih, ja mislim, 6 meseci. I sada kad vi vidite njene slike, ona je toliko zategnuta i mišićeva da čovjek nikad ne bi pomislio da imala. Ali to je ipak, dakle, za godinu i po dana 60 kg, ogromna, to je totalna transformacija tela. Da, dakle, bukvalno. E sada, da nije verovatno vežbala, ne bi njoj sad nova kilaža tako dobro stajala, jer uvek tu postoji problem posle toliko velikih kilaža da nešto na vama visi. A šta kažu lekari, Ana? Pa lekari u principu, koliko ja znam, preporučuju ovo. Recimo, konkretno sam imao slučaj baš sa koleginicom našom, u njenoj trudnoći je lekar rekao ili ćete neku tu zimsku dijetu, ja ne znam ni šta je to, ili ćete na hranu da bi iznala zdravu trudnoću. Ono što neki lekari zameraju, smatraju su mu se previše proteina, što jeste istina na neki način, ali čovjek može sebi da napravi
raspored. Znači, evo, kao neko ko jako održava kilažu, nikako ne jede meso svaki dan. Znači, imam onda kad mi se jede, jedem ga 3-4 dana za redom, onda pojedem grilovano povrće sa nekim semenkama, ili kao što juče bilo, pojedem ovaj rižoto sa pečurkama, ili mi se apsolutno ništa ne jede, došao mi takav dan, pojedem samo neki potaž. Ove, ali lekari koji su ovo, odnosno lekar koji je ovo smislio, on se apsolutno kune. A ko je taj čovjek? To je smišljeno u Francuskoj, znači on se zove dr. Alain Delobo, smislio pre bukvalno 30. godina, mislim će sad otprilike da slavi neki jubilo, on čovjek živi još uvek, čak i dolazi u Beograd ovde. On je napravio tada, kažemo, osnovna pravila koja se apsolutno svuda poštuju. E sad, ovo što se ovde kod nas primenjuje nešto malo izmenjeno, ali, bože moj, vreme prolazi, mislim da je čak i on izmenio dosta svoje pravila, jer je sad izdao u Francuskoj neku potpuno novu knjigu. On se recimo kune apsolutno da tamo s noće ujutru reguliše sve moguće da kažemo masnoće u organizmu i da taj jak proteinski ručak diktira ostatak. I on je, kada su ga pitali čega bi bio spreman da se odrekne u svojoj ishrani ili da nešto promeni, je rekao jedino što nikad neću menjati ujutru to je masna sir i za ručak meso. Da. Pa inače ljudi koji vežbaju u teretanama, ali koji idu na te programe za povećanje mase, pravi recimo bodybuilderi, jedu jaku proteinsku hranu i ovde mi je bio u gostima Milan Jovanović Strongman, koji nikada nije imao problem sa holesterolom, sa povišenim pritiskom, a čovek jede masnoće, unosi jako dosta masnoća i on kaže da njegovo telo u stvari, kada se unose masnoće, onda telo umjesto ugljenih hidrata koristi masnoće kao gorivo. Pa sve savremeno, mislim, ja iskreno rečeno, kada je pre 30 godina ovo napravljeno, mislim da je to bio veliki presedan, jer su nas u to vrijeme ubeđivali, mislim, ne mene, ja sam bila mala, ove naše roditelje, da ono moramo da bežimo od masti i da ono... Žitarice da, i to... Da, kao bežite od masti, to uništava srce, kardiovaskularni sistem. I onda su se mi prešutali na žitarice, na pretjerano skrobo, na pretjerano šećere, na loše masnoće, tipa margarina, rafinisana ulja. Pobjegli smo od putera svinjske masti itd. I sad smo došli u situaciju u kojoj se nalazimo, smo 6 puta bolesniji nego pre 30 godina. Ali sve apsolutno savremene dijete, znači u svetu je najpopularnija paleo dijeta. Oni su po meni suviše rigorozni, oni potpuno izbacuju žitarice, ali su bazirani na to, da kažemo, to je zapravo keto dijeta. Ovo je paleo, postoje LCHF, sve su one bazirane na tome da se ugljeni hidrati maksimalno smanjuju, da glavni unos bude masti u ishrani, da se naše telo prebaci da radi na masti, a ne na ugljene hidrate. Mislim, svi mi znamo, bar većina bi trebalo da je naše osnovno gorivo, mislim, ne osnovno, nego dolazi samo iz dva izvora, to su ugljeni hidrati i masti. I sad prosto pristalice... To je ono što nas pokreće, što nam daje energiju tokom dana da funkcionišemo. I prosto u svetu je sve veći pokret doktora, ozbiljnih, znači ne pričam ja samo o ljudima koji su korisnici ishrane, nego pričam o ozbiljnim stručnicima, da se poveća unos kvalitetnih masti, da se maksimalno smanji unos ugljenih hidrata iz skroba, da se prebaci, znači, naš pogon na pogon iz masti, zato što je to mnogo kvalitetnije, zdravije itd. itd. Sad ima tu gomila objašnjenja. Ok, keto dijeta nije primenjiva u hronoj ishrani, zato dok god se unos ugljenih hidrata mi ne možemo da pređemo, da kažemo, u tu fazu, ali opet samim tim što ćemo smanjiti gomilu i šećera, različitih testa i gluposti, dovešćemo sve parametre u red. Znači, većina... Ali upravo ljudi koji ulaze u bilo koju od tih dijeta i sve one ograničavaju ili potpuno zabranjuju unos šećera. Ljudima, koliko sam ja primetio, najteže je da se odreknu slatkiša, šećera, ili čak te glukoze u testu i u žitaricama. Mislim da su da je šećer ozbiljna navlaka, mislim da... Pa to sam htio da kažem, mi smo navučeni u stvari na glukozu, na šećer. Ja sam jednu trenutku uzela pa sam gledala baš namirnice slane, znači slatke nisam dirala, da vidim u čemu sve postoji šećer. Znači, apsolutno nijednu namirnicu nisam izvukla u marketu, a da nije imala šećer. Znači, to su bili različiti sosevi, majonezi, paradajzo, kečap, peciva, obični hlebovi, zamrznuta testa, različite čak one, da kažemo, pogledajte sve šunke, manje više imaju dodatak šećera. Mislim, on je na neki način konzervac, razumijem, ali u većinu proizvoda se on dodaje zato da bi te proizvode učinio ukusnijim, primamljivijim, ove da bi ih ljudi kupovali. I to je problem. Što ja kažem, nije problem ako ja jednomesečno pojedem tortu sa kilogram šećera koju je mama spremila, ako nisam dijabetičar. Ali je problem da ja svaki dan u svim obrocima unosim ogromne količine šećera, čak i ne znajući da su one tu. Naravno, obično ljudi kao vole posle ručka da ima nešto kao slatko. To je recimo protiv toga se protivi hrana iskreno. Da se zasladi. Da vidimo kako se hrane naši gledalci. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Ja zovem iz Beograda, Nada se zovem.
Ja bih pohvalila vašu emisiju, pogotovo što jako lepo miksujete teme u ova dva sata. A vašu gošću bih zamolila, ako može, da nam da recept po kome ona sebi pravi hleb. Toliko. Doviđenja. Hvala. Pa dobro, objavila sam toliko da recepta na blogu. Ja u posljednje vrijeme jedem mnogo, ne posljednje vrijeme, posljednje godine dana jedem mnogo manje hleba ujutro nego inače i pravim sebi manje hlebove da mi se ne bi vukli po kući, a i nekako se brže ispeku. Hrano hlebovi se mnogo lakše pravi nego ovi, da kažemo, standardni, jer nema to da narasta, premisli se četiri puta, nema kvasca. U principu najviše volim da pravim kombinaciju raženog i ječmenog brašna. Evo sad recimo napamet ću da predložim. 200 g raženog brašna, 50 g ječmenog brašna, prstohvat soli, 250 ml vode, mogu neki sašaka semenke da se ubaci unutra, kašika maslinovog ulja, to se sve onako lepo umeša, pokrije se nekom krpom ili celofanom i ostavi se da je prenoći. Ili preko dana, znači ujutru zamislite, kad se vratite sa posla može da ga ispečete. Uzmete plek, stavite pek papir, ta smesa se, pre pečenja mora da se dada prašak za pecivo ili soda bikarbona sa limonovim sokom bi to naraslo. I onda to treba onako dobro umuljati u smesu. Smesa se izruči na pek papir u plek, onako se malo rukama to oblikuje da više podsjeća na pogaču, stavi se u reru na nekih 200-210 stepeni, 40 minuta do 50 i eto hleb. Ana, probat ću ja, nikada nisam pekao hleb, ali sad kad si to rekla čini mi se onako jako jednostavno. Užasno jednostavno. Da. Ja ću to da onako umesim, pa ako ne zaboravim istog dana, onda za tri dana će da, onako, da se osuši i možda će moći da se jede i bez pečenja. Samo ti znaš, i treba ovaj da bude osušen. Znači, kad ga izvadiš iz rernu, ukoliko ne zaboraviš u krpu, ostavi ga tri dana. Da. Dobro, prošli smo to koliko, šta je kod ljudi najteže, na što se navikavaju ljudi. I ti si rekla da hrono dijeta nikako ne podržava to kao taj slatkiš odmah posle ručka. Generalno je ona bazirana na veoma jednostavnim, celovitim obrocima. Obično ljudi kažu može sve da se jede, ali ipak ima nekih stvari koje su neprihvatljive u hrono ishrani. Neprihvatljive su na dnevnom nivou. Prihvatljive su ukoliko na svakodnevnom. Na svakodnevnom. Da. Znači, ukoliko ti sad imaš želju da pojedeš neku tortu, nemaš nikakvu bolest koja bi te tome sprečila, nisi da kažemo neki navučen na slatko, ti ćeš reći, ok, evo, spremila mi žena tortu za godišnicu, poješću, naravno, neću da je bacim. Ili ćeš otići u neki restoran, videti nešto što ti zaista primamljivo hoćeš da probaš. To je sve apsolutno dozvoljeno. Znači, nijedna ishrana gde se baš toliko robujem, ja ne bi barem bila na njoj, jer ne volim da živim ceo život kao vojnik. Znači, može svašta, ali svakodnevno ne bi trebalo. Znači, hrana ishrana je zato i dobra i zato ljudi poboljšaju i varenje i gomilu nekih drugih procesa u tijelu, zato što jedu neke jedinstvene obroke koji nemaju pretjerano gomilu gluposti. Znači, ujutru bi trebalo da se to, na primjer, hleb na seče, namaže se puter, stavi se suhomesnato ili jaja ili, da kažemo, neki sir, da se pojede. Za ručak, ako imate to otprilike jedna vrsta mesa, jedno do dve, tri vrste povrća, ali ne bi trebalo da se mogu bućku riši da se prave, one su okej, napraviti si paprikaš i gulaš i tako dalje. Ali dogod se držite i neke, da kažemo, minimum namirnica, mnogo su bolje rezultati. Jednostavnije, dakle. Što jednostavnija hrana. A i lakše se spremi kad je jednostavnije. Naravno. Bukvalno, što kažemo, ono, zdrav fast food. Znači, šta ćeš brže da uradiš nego da izgriluješ malo povrće i mese? Mislim, nema ono da se peče 6 sati i tako dalje. To ne znači da ne može sarma da se pojede. To ne znači da ne mogu punjene paprike. Upravo sam to hteo, kuvanje, recimo kuvano. Koliko to? Ne, apsolutno sve što mi jedemo može, samo treba da se vodi računa šta se stavlja u to. Znači, ako se to stavlja, pravi sa margarinom ili sa baš, da kažemo, kršuljima, to onda ne valja, nije zdravo. Koliko se, zašto bi neko pravio zapršku sa brašnom? Meni to apsolutno nije jasno. Znači, kad može sve i bez zaprške? Apsolutno može čak i da se zgusne, a onda bude čak i ukusnije. Ovo brašno nekako mi se čini kao ono izjave kako to da uradim. Znači, ne mogu da se setim ili da ostavim da mi se samo ukrčka ili da dodam neke začine koje će se usnuti, nego moja baba je stavljala brašno, pa ajde ja. Apsolutno to ne mora da se radi. Znači, samo treba da se bira šta se stavlja u, da kažemo, taj lonac. Ali apsolutno sve što se kod nas tradicionalno jede može da se pojede u hranu ishrani. Pazi, recimo, mi smo ovog leta na moru, zaboravili smo da kupimo ulje. Znaš, i kao, ajde da spremimo gulaš, ali nemamo ulja, ajde probamo bez ulja. No. I bukvalno ono, luk, meso, junetina,
voda i to je to. I pustite samo da se dobro to ukrčka onako, da pustite sokove. Luk zapravo kada onako se počne da se topi, on napravi tu gustinu koja je potrebna. Naravno. I eto i kao bez ulja. U, vidi ovo kao bez ulja napravili. Ja tako uglavnom uveče pravim sebi hranu, zato što sad sam se prebacila da uveče koristim laneno ulje, omega 3 i tako to. I ono ne može termički se obrađivati. Sad ne bi ja tu na ovome pečem pa dodajem, ja sam počela da uvečem maltene sve jedinstveno. Znači, da li je to pitanje nešto ono belo meso, da li je riba, stavimo jako malo vode sa začinima, dodamo eventualno malo belog vina, ja obožavam belo vina da dodajem u hranu. Kada se to lepo skuva, prebacim u tanje, dodam priloge koje hoću, stavim gomilu limunovog soka, laneno ulje i ćao. M se brže tako spremi, M ne razmišljam, šta ću staviti neću, mnogo manje glavu boli. A nama koji volimo te proteinske obroke, dakle nije nam teško da jedemo meso svaki dan, jeli? Ali od vrsta mesa, ajde ako možeš čisto da gradiraš šta je najbolje, šta je najmanje dobro. Ne, ne postoji. To samo zavisi od toga kada opet kažem, znači ako neko ima problem zdravstveni pa nešto ne može, to druga sam pričala za ovim ljudima. Znači, treba tražiti što kvalitetnije meso. Mi smo svesni da je to jako teško. Ja nemam ni baku ni deku na selu, nemam rođake na selu, nemam neko, da kažemo, proverenog čovjeka koji će meni obezbediti domaće bez, ne znam, aditiva, antibiotika, različitih boja i svega ostalog. Znači, po tome treba praviti gradaciju, a ne po vrsti mesa. Znači, ako ja sad imam mogućnost da nabavim organsku teletinu, onda je teletina u ovom trenutku najbolje. Ako u ovom trenutku mogu da nabavim kvalitetno svinjetinu u odnosu na ostalo, onda će meni svinjetina u ovom trenutku biti najbolje. Prosto samo treba tražiti što kvalitetnije proizvode. Mislim, ova žena malo pre nije baš toliko daleko od istine da moramo da počnemo da se zdravije hranimo. Dok je ne priča sad o plastici, ali realno imamo problem da znamo ponekad šta jedemo. Dakle, ukoliko znamo da je nešto dobro, onda nema tu manje dobrog ili... Nije manje dobro, kažem, pogotovo ako neko nema nezdravstveni problem. Sad, neko ko ima ogroman problem sa masnoćama, ješće češće, ne znam, živinsko ili belo meso ili ribu će imati na meniju i tako dalje, ali u slučaju zdrave osobe, ono što je najkvalitetnije, to je danas na prvom. Ali recimo, mi tradicionalno kombinujemo, imamo neke kombinacije koje nam jednostavno idu, volimo to. Krompir i meso, na primjer. Pa ne, ja sam jedna od tih osoba koje mogu da pojedu kilogram krompira da ne trepnu, zato što ga prosto... Ili pasulj sa rebarcima, sa špic rebrima. Ja sebi to ne uskraćujem, iskreno rečeno. Ja sam isprobala varijantu, onako da se razdvoje, kažemo, kad se jedu, ne znam, proteini, da se ne jedu ugljeni hidrati, osim u nekim kombinacijama koje su dozvoljene. I meni to u principu prije. Znači, ja imam problem kada pojedem, ne uvek, ali ponekad, kada pojedem adekvatnu količinu i mesa i, da kažemo, tog teškog skroba. I zato jedem češće neskrobno. Ali se nisam odrekla ni pasulja sa rebarcima, niti, ne znam, jagnjetine sa krompirom, samo što to ne spremam kući. To odem u restoran koji obožavam i onda tamo. Ja moram da priznam da ja imam problema kad, mislim, volim meso i krompir da mešam, ali kad pojedem kilo jagnjetine i pola kilograma krompira, onda stvarno... Pa to, onda problem je sa količinom, a ne sa ovim kombinacijama. A što kažem, dam ja sebi sa svim oduška, sa svim što je neka normalna hrana. Dakle, teško je inače kada čovjek uđe u neki režim ishrane, što je to restriktivnije, to je teže da se čovjek tome posveti i da istraje u tome. Pa brže pobegnu, dakle se pokupno ljudi žele svega i kao daj kao samo ovo da uradim pa ću da se vratim i neko se nikad ne vrati. I Ana, kako ljudi koji su zainteresovani za tvoje recepte, za taj način ishrane, kako najbolje mogu da se informišu, kako da dođu do tvojih knjiga, do tvog bloga? Pa moje knjige, ja mislim da se prodaju sada u svim apsolutno većim knjižarama, moguće i manjim. Mogu da nađu po mom imenu i prezimenu, Ana Ćubela, jel te? I blog koji je na adresi hronokuhinja.rs, znači apsolutno je svima dostupan, tu se sve nalazi i moje iskustvo i pravila jednih lekara i drugih lekara. Ja mislim da imam sada u ovom trenutku preko 1000 recepata, što za doručak, ručak, večeru, zdrava peciva, tako da možda je to najbolje mesto za početak. Ok, hvala ti na ovom gostovanju. Možemo sad da odemo nešto da klopamo, jeli? Ja bi pre kafu jednu popila, pošto mi se malo spavalo. Odlično, popit ćemo kafu. Idemo da pogledamo vesti, vidimo se sutra u istom ovom studiju.